Kako se zove? A, evo ga, samo kućaš čodaj. Gledaj to! Zbog ovoga su, brate, napali čodu Tevra jer je sa malim, jer je trolovo klinca, brate, presočno. Kako se zoveš? Ja sam ne naspasao. Znači, slušaj, danas ideš sa nama do Budve, osvojio si putovanje. Jeste videli ovo, Pečurka? Izvini, ja ne mogu. Gle ovo klinca, moja čapriča. Čekaj, pustit ću, u sve neću pustiti, brate, jer da bacim jedan story, pa ćemo da vam pušta. Bra, dete se uplašilo, ovako mogu i pedofili, silovatelji, ubice, džabunška glupost. Slušaj sad. Predstavi se, kako se zoveš? Ja sam ne naspasao. Znači, slušaj, danas ideš sa nama do Budve, osvojio si putovanje, idemo u Crnu Goru. Izvinite, ali ja ne mogu. Sad čekajte. Koga zoveš? Ništa, ne idem ja u Crnu Goru, ne mogu. Inako sad idem, inako idem na moje... Nemoj da bežiš, ej, ideš samo u Crnu Goru. Ne, ne. Čekaj, brate. Ne idem ja sa nepoznatim ljudima nikad. Što? Nikad, nikad. Pa nisam nepoznat, ja sam poznat, imam milion subscribera. Ja. Tevra. Mali je kralj, brate. A da, mali je doktor. A ovdje kažu za čodu kao, vidi ga istripovan, kao on je poznat, pa dečko treba s njim da pođe. Tevra, lik se sprda za klip, ne razumem čemu gubljenje bumerčine. Pa bumerčine se istrigerovale na X-u, nije na Twitteru, nego X. Nenad ne razgovara sa nepoznatim osobama. A Nenad ne ide nigde sa nepoznatim osobama. Nenad ne prima novac za nepoznatim osobama. Nenad da ne možeš kupiti ni za kakve novce. Respekt! Ja ništa ne znam. Što da na YouTube-u i baka prasi, ne znaš? A mene stavlja isti koš, Tevra. Sad i mene prozivaju kao sam ja, ono... A jebi ga, dobro, ja sam pedofil, pa sam pedofil. Prankujemo te, to je prank za YouTube, šalimo se. Idemo počin. Nenade, hoćemo se trkamo ti i ja u pare, u 50 dinara. Sači! Smeš, ko pobedi dobija 100 dinara. Sači! Ovako, peške, peške. A, dok, ajde. Hoćeš? A. Ne, što? Ošaj ti. Aj. Aj. Odak. A, može? 3, 4, sad! Na skuci, bre! Pa kusi, bre! Šta si prvi? Ali kubio klinca. Kretar, brate. Filip Sokac! Prema Bogu ga je pusti da pobedi, brate. Filip Sokac, šokac, šta god, brate, kaže, šta ima bako. Evo, brate, malo lajvujemo, malo blejmo, malo se družimo. Pričamo, razgovaramo, što kažeš. Pričamo, razgovaramo. Pričamo, razgovaramo. Ne mi druži, da mi pare! Nemam pare! Kako nemaš? Ma nemam pare! Rekli smo A što najče, ovaj klip je baš onako dobar primer za sve klince koji ga gledaju. Kako realno dete je... dobro je da se klone i youtubera i svega, da... Jer šta, neki bolesnik može dođe da se pretvara da youtuber. Ali realno gledano, to je, brate... Kao da kažeš, ono, postoji šansa, naš, pričaju... Naš pedofil ubica može se pretvara da je youtuber i tako da otme dete, šta god. Pa dobro, Tera, može i u Disneyland onaj Mickey Mouse sa maskom da se pretvara da je Mickey Mouse, odvede dete malo na stranu i šmugne s njim, razumiješ? Jel tako? Može se desi, buraz. To je glupost, napadaju čodu kod je on na snimku kidnapovao klinca i ne znam šta uradio. Baš su ga slomili, ono. Bukvalno bezopasna šala. Na klipu se vidi bezopatno šala, vidi se da je mali super vaspitan i to je to, nema ovdje neke zle krvi, neke zle namere, nekog zlog dešavanja, buraz, malo su ljudi preterali. Nego vole ljudi nas, žele da uvijek nađu nešto za šta će da prozivaju, ne youtuber, nego bilo koga, baš je preglup. Da, da je Goldenito bi umjesto čode, onda bi trebalo da se zabrinu svi. Nemaš ni bajs više, ovo je moj drug, on ode. Dobro, baš me briga. Što te baš briga? Bajs ti ode. Zaslužio si pare, šanj se, pobedio si, ovo je za tebe. Hvala. Čestitam, kako ćeš potrošiti? Kupit ćemo sladoled. O, nemoj da nas biješ. Nije, rekao ako... Ako ga pipneš, ja ću ti majku zatrat.
Zajebavaš ime, bre. Ne, ne, mali je samo objasnio, bre. Ne, brate. Čudu da se zabrinemo te, bro, mali te. Da, brate. Ali ako ga pipneš, majku ću ti satrati. Kako neko može, kako neko može da uzme ovo i da kaže, vidi kako je ovo neprijatno, kako je ružno, brate. Baš je smešno, realno. Ja, tamo sam mislio da je klinac dobro vaspitan, brate. Da. Treba roditelji da vas tuže što snimate decu bez pristanka i kačete po netu. Srboljube, treba tebe da tuže što si budaletina. I to je problem. Dobar si primjer dao sada kidnaperima, za svi će se pretvarati u Mickey Mouse-a, da, da, da. Upaju patka, je. Rekao da ti otme medicinku da ga uzim. A ti, on te brani, on te brani. On nek me brani, ja volim čovjek. Ti me voliš, ti si moj bran. Ja. Au, šta je radi, zagrlio klinca, uhapsite ga, pedofilčina. Gle, šta radi, pipa dete, jebote na kameri. Znači, da subscribeš na moj kanal? Ne. Ne? Ne, ne mogu. Ne mogu ja. Kaj, dete, da subscribeš na kanal, ne. Ako odgovoriš tačno na pitanje, dobiješ pare, može? Kviz radimo. Ne. A? Može. 500 dinara je tvoje ako odgovoriš tačno. Kako se zove mačak u Tom i Jerryu? I kako mu je faca zamišljena, brate, baš u mozga, ono, kao onaj mim, znaš, onako, oni znakovi, sad sabira sve. Tom. Tom, dobro, bravo, ajmo dalje. U stvari ne uzimam ja pare od nepoznatih.